Moja gošća je profesor dr. Valentina Radojičić, ona je na saobraćajnom fakultetu, upravo na katedri koja se bavi tim saobraćajem, koji je, čini nam se, sada malo skrajnut ili baš naprotiv zbog pandemije se razvija. Dobro jutro, hvala što ste tu. Uspeli ste da na jednom mestu okupite desetine ljudi koji su, možemo da kažemo, najodgovorniji za oblast koja je mnogo velike promene pretrpela u periodu pandemije. Sinoć ste završili rad, sa kakvim zaključcima se razilazi region? Pa evo, nadam se da je bilo uspešno. Obeležili smo 40 godina simpozijuma o novim tehnologijama u poštanskom i telekomunikacijonom saobraćaju. Simpozijum se tradicionalno održava na saobraćajnom fakultetu u Beogradu. Organizator skupa je Odsek za poštanski i telekomunikacijani saobraćaj, ali evo, kao što ste rekli, okupili smo praktično Jugoslaviju malom. Bili su nam predstavnici javnih preduzeća Pošta Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore, isto tako predstavnici regulatornih agencija. Što se tiče autora radova, ove godine smo imali rekordan broj autora radova, 104. Oni su tradicionalno sa univerziteta u Beogradu, sa univerziteta u Novom Sadu, sa univerziteta u Nišu, onda mogu da kažem u Doboju, univerziteta u Sarajevu. Jako divnu saradnju imamo sa Fakultetom prometnih znanosti u Zagrebu i eto da kažem da ne širim dalje, ali eto, skup je bio izuzetno lepo posećen. Sekcije su bile jako, da kažem, diskutabilne, bilo je puno tema koje su zaintrigirale skup. Ove godine, što se tiče telekomunikacijonog sektora, imali smo lepu podršku, to moram da naglasim, nekih telekomunikacijonih kompanija, to su Huawei, Roaming, A1, oni su nam priredili i izuzetno interesantna predavanja, kako za učesnike skupa, tako naravno i za naše studente. E sad, ono što je važno, jeste upravo ta budućnost. Ako govorimo o poštama, mi smo kao potrošači, kao građani, verujem i vi, svesni te ljute borbe koja se odvija između kurirskih službi i pošta. Ne samo u Srbiji, to je globalni rat. Počeo je sa stvaranjem Amazona i sada se ozbiljno zaoštrava. Upravo kod vas na simpozijumu je direktor Pošte Srbije rekao da se pošte ne predaju, nego da će naprotiv da se prilagode. Da prvo pričamo o tom poštanskom saobraćaju. Kakvi su zaključci? Je li imaju pošte, klasične, državne, šanse protiv kurirskih službi? Pa sigurno da imaju, s obzirom na tu infrastrukturu koju pošta ima, da je dostupna u svakom delu naše zemlje. I ta infrastruktura mora da se, i resursi, i ljudski i tehnički, svakako mogu da se iskoriste i u komercijalne servise, ne samo za rezervisane poštanske usluge. Što se tiče inovativnih rešenja, zaista je bilo impozantno ono što je predstavljeno na simpozijumu. To su rešenja u domenu takozvane logistike poslednje milje, gde se pominju dronovi, droidi, robotski vanovi, u domenu sortiranja, razvrstavanja pošiljaka, imate robotizaciju, sad možete da zamislite u kom pravcu sve to ide, gde će nam nekakvi roboti razvrstavati i sortirati pošiljke, gde će autonomna vozila uskakati u delu dostave. Vi ste lepo primetili da je taj deo dostave u stvari najkritičnija tačka. Ljudi rade, nisu kod kuće i vrlo često se dogodi da poštanski radnici ne uspeju da uruče pošiljke. U tom delu vidim da pošta već, a to je bio i rad na našem simpozijumu, mobilni paketomati. Mislim da je to jako dobro rešenje, obzirom da ono podrazumeva u vreme i na mestu koje korisniku odgovara. Ja se nadam, direktor je održao jedan jako lep uvodni govor i ja se nadam da će se uspostaviti saradnja i naučnih radnika i prakse, što je inače
ideja ovog simpozijuma da se stvori ta sinergija nauke i struke i da se zaista pomogne u kvalitetnim rešenjima kako bi prevazišli, da kažemo, pre svega se izborili sa konkurencijom u tom delu. A ja ću opet da prevedem na jezik nas običnih ljudi. Da li smo se u telekomunikacijama izborili sa strahom od 5G mreže? To se pokazalo kao, vidim da ste imali i predavanja posvećena 5G mreži, to se pokazalo u stvari kao ključni kamen spoticanja. Sve je dobro, sve lako prihvatamo, sve dok ne krene teorija zavere u vezi sa 5G-om. 5G radi u Srbiji, je li tako? Ne radi. Ne radi? Još uvek ne radi, da. Radi se na, mislim, potrebno izgraditi neophodnu infrastrukturu za 5G. Ja sam bila ubeđena da smo pa, mi to... Pa znate kako... Koliko smo se plašili da nam je to već... Kad se već priča o 6G, mi mislimo da je 5G već tu. Ali a imamo i 6G. 6G je u najavi, naravno, sa naučno-istraživačkim radovima. 5G postoji u svetu, kod nas još uvek ne. Imali smo jedno vrlo interesantno predavanje u delu sekcije za menadžment, makroekonomski uticaj na upravo obuhvata trenutnu situaciju koja je prouzrokovana, nažalost, ratom u Ukrajini i sigurno je da će se to odraziti i na ulaganja u infrastrukturu. Ali eto, nadamo se da će sve to vezano za rat i ta dešavanja da se stopira. Ako govorimo o samom simpozijumu i o susretu vas koji ste naučnici i onih koji su direktori regionalnih pošta, kako je moguće da tako lepo razgovarate i sarađujete, a dolazimo sa područja gde je pre samo 20 i nešto godina bio jedan krvavi rat? Dakle, vi ste se među prvima, da tako kažemo, pomirili. Pisma su prva krenula. Da li i dan danas ima ko da piše u regionu? Pa gledajte, mi smo doživjeli na saobraćajnom fakultetu da je nama zakucao na vrata šef katedre na telekomunikacionom modulu fakulteta prometnih znanosti u Zagrebu, da nam iskaže svoju želju i spremnost da nas upozna i da ostvarimo neki vid saradnje. Zagreb je prvi došao. Jeste, i to kuc kuc bez poziva kod nas. Mi smo zaista bili oduševljeni, sa profesorom Perakovićem smo seli, razgovarali i od tada mi idemo kod njih, oni dolaze kod nas i fantastično sarađujemo i družimo se. Šta je budućnost? I poštanskog saobraćaja i telekomunikacija. Pribojavamo se robotizacije i dehumanizacije i, kako bismo to rekli sada, veštačke inteligencije, ali da li je to opravdano? Da li su to samo alati koji će nam pomoći da brže komuniciramo? Pa i ja se pribojavam. Ja sam bila kod vas u emisiji pre, ja mislim, 3 do 4 godine, prišli smo na temu Smart City, kupovine iz fotelje, ali to je onda još nekako bilo tek u zamajcu, što se kaže. A danas, samo sa par klikova, vama stiže ručak na kućnu adresu, a da ne kažemo slanju nekih pošiljaka. Bojim se smanjenje fizičke aktivnosti, eto, to je neki moj utisak, da će ljudi malo više biti u fotelji, a malo manje se kretati. Ali šta da radimo? Moramo to da gledamo sa pozitivne strane i da verujemo da će svi ovi novi, da kažem, alati i komunikacione tehnologije doprineti da lakše obavljamo poslove, a da imamo više vremena za neka kulturna dešavanja. Da, to bi, ako smo pametni, dobro ćemo da iskoristimo to vreme koje nam se otvara. Mnogo hvala, profesorka, možda da samo pokažemo kako izgleda zbornik, dakle, 40. simpozijum o novim tehnologijama u poštanskom i telekomunikacijonom saobraćaju, upravo sinoć završen na Saobraćajnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Nekoliko stotina učesnika iz celog regiona, sve države bivše Jugoslavije, došli su u Beograd da ovde vide koji su novi i naučni, ali i poslovni trendovi u ove dve važne oblasti. I opet ću da vam postavim pitanje sa početka. Da li ćete nekome napisati čestitku za novu godinu? Hoćete li vi, profesorka? Naravno. Jel šaljete? Zaista? Na papiru? U koverti? Da, šaljemo i fakultet šalje, da. To je dobro. I hvala što ste to sačuvali i hvala što ste jutros bili kod nas. Profesor dr. Valentina Radojičić, Saobraćajni fakultet Univerziteta.